devojke, danas sam tu za vas sa novim videom i stigli su mi neki proizvodi iz Avona, nema ih nešto puno, ali rekao da podelim sa vama šta je to novo što sam uzela. Stavila sam ih u ovu kutiju da bi bude lakše da s njima upravljam, pa da počnemo. Ima jako malo šminke, odmah da kažem. Prva stvar koju sam morala da uzmem jeste još jedan ovaj matte karmin. Ova je Une Yancy Berry Blast, oduševljena sam i verovatno ću uzeti još. On izgleda ovako, tamno, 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 ljubičasta. Ima malo onako crvenkaste u sebi, izgleda ovako. Predivna boja, oduševljena sam već sad i mnogo lepo izgleda, tako da ovaj drugi u kolekciji matte karmina ovih novih. Zatim sam uzela ovaj Clear Skin korektor. Ovo je korektor protiv bubuljica. Ne znam da vam baš ima nijansu, nima. Uglavnom, on izgleda ovako. Meni je ovaj korektor odličan za, stvarno mi isušuje bubuljice, dosta je onako suh, tako da samo za bubuljice, dakle, ne može da prepravlja neke ostale nepravilnosti, tipa tamne podočnjake. Jedina njegova malo mana, ima malo čudan miris na neki malo mentol, ali nije ništa ružno. Već sam ga koristila, potrošila i zato sam uzela ponovo. Zatim, uzela sam, ovo je nešto novije, Planet Spa Treasure of the Desert. Ovo je krema Deeply Restoring Body Moisture. Ne piše, kao krema koja dubinski hidrira, ove sa arganovim uljem. Izgleda ovako. Miris mi je onako, ne znam, dosta je eteričan onako. Znači, nije jak miris, ali je onako intenzivan. Ovo je neki miris tog arganovog ulja stvarno i nekako, ne znam, prvo loptu mi je čudan, ali mi se sviđa. Ima neke ovako sitne, sad ne znam da li vidite, kao tačkice, one se rastope na koži. Koristila sam ga par puta, ali još nema neko baš, ono, da sam stekla neko mišljenje o njemu. Formula je genijalna, kao neki krem, jako lako se upija, razmazuje, divna je, divna je formula i tekstura ovog proizvoda. Tako da družit ćemo se, baš onako počinjem da uživam u njemu, ali polako. Zatim sam uzela još jedan lotion za telo, ovo je Avon Care Pink Jasmine Body Lotion sa vitaminom E i on ima u sebi srebrne šljokice. Izgleda ovako, jako nježan onako prolećni miris, lepi miris mi se baš sviđa, te šljokice su onako dosta, da kažem, krupne, srebrne su. I stvarno ih ima onako baš dosta, ali nemam, mislim, nije sada ja posebno volim losione sa šljokicama, ja obično losione za tijelo koristim uveče, ali mi je onako, ne znam, zanimljiv i ovo je dosta veliko pakovanje. On je onako hidratantan, ali nije toliko dubinski da vas hidrira, više ono da se maskate svaki dan sa njim. Zatim sam uzela ovo sredstvo za skidanje šminke, ovo je za skidanje šminke oko oči, ali ovo koristim za cijelo lice. Izgleda ovako, ovo mi je ne znam koja po redu bočica, baš volim ovaj proizvod, nježan mi je, ne peku me oči od njega, lepo skida šminku, čak i vodootporno, tako da baš sam zadovoljna sa njim. Zatim sam uzela ovo nešto novo, ove dve turpije, ovako izgledaju, s jedne strane su roze, druge su bijele, baš su, ups, dosta su onako grube, što se meni sviđa, nisu onako da jednom prođete noktom preko njih i da se one već ogole. Probala sam samo jednom nešto malo, nisam baš sad nešto detaljno tupijala nokte, ali ono, deluje mi baš ok da su onako jake, podsjećaju me na onu titanija turpiju. Zatim sam uzela ovaj gel za tuširanje Lagoon, on izgleda ovako, njega sam i pre koristila, on ima, on se jako teško otvara. Baš je onako osvežavajuć miris i pre sam ga koristila i volim ga onako, ne znam, baš ga volim. To mi je jedan od omiljenih gelova za tuširanje iz Avona. I uzela sam najbolji šampon iz Avona definitivno. To je ovaj Advanced Techniques Supreme Oils koji ima kompleks 5 ulja. Izgleda ovako, ono veliko pakovanje 400 ml. Volim ovaj šampon. Jako lepo miriše i baš je dobro za kosu i moja topla preporuka za ovaj šampon. I to bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom videu, lajkujte ako vam se dopao, ostavite komentar ispod ovog videa, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!